Tokom boravka u Prištini, Lajčak je saopštio da je Beograd povukao pismo koje je tadašnja premijerka Ana Brnabić uputila evropskim zvaničnicima u Briselu u decembru prošle godine, a u kojem izražava rezerve Srbije prema nekim od obaveza propisanim Ohridskim sporazumom i podvlači crvene linije za Beograd. U pismu je između ostalog navedeno da bilo koji sporazum o normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine ne može u sebi sadržati ni de facto ni de jure priznanje Kosova, niti podržavanje njegovog članstva u Ujedinjenim nacijama i organizacijama sistema UN-a. A o svemu ovome razgovaram sa Dušanom Janjićem, predsjednikom Upravnog odbora Foruma za etničke odnose. Dobro jutro, hvala što ste sa nama. Čuli smo Lajčaka da je rekao da je Beograd povukao pismo koje je Ana Brnabić u decembru poslala. Od Beograda nije stigla zvanična potvrda. U slučaju da je to tačno, šta bi značio taj potez? Da je povučeno u junu, što je jako važno. To je period kada Lajčak maltene dolazi na po 3 dana ovde. To je period izuzetne dramatizacije na samom Kosovu i stvaranja jednog vrlo lošeg raspoloženja kod Srba, uverenja da Srbi sve gube. Ja odmah kažem o nemerljivo štetnim posledicama takvog ponašanja. Kako je to ponašanje, sad govorim iz struke, pregovora. Ovo su od onoga što ja pratim sad kao stručnjak i predajem napolju, ne ovde. To ovde se ne izučava, ni Kosovo, ni ništa. Dakle, ovo su jedni od najgorih mogućih pregovora. Govorimo o facilitatoru. Ovo je jedan krah pregovaračke tehnologije i to bi se nazvalo prljavi posao. Tako da i ovaj potez ima dobru stranu, ima lošu stranu. Rekli ste u junu, da li je to vaša pretpostavka ili definitivno znate i zašto se tek sad onda govori o tome? I Lajčak je to rekao u Prištini. Zašto je to prlja posla, dirty job? Zato što ti si facilitator. Sad se postoje pitanje da niste vi od početka 2002. godine dogovarali i napad na Banjsku i zaista to je izvan pravila ponašanja. Svi smo se pomirili s jednim stavom Evropske unije koji je bio poguban za ove pregovore, to je od Mogherini novamo, da se isključi javnost. Dakle, dobro je što je javnost i u Srbiji konačno saznala da je zapravo cela ta priča ko je prihvatio, ko nije prihvatio sporazum, jedna farsa, jedna politikanska igra političara. Loše je što vi takav sporazum, sad govorimo o sporazumu koji je nesporan, ne možemo više govoriti francusko-nemački, to je sporazum o putu ka normalizaciji koji zaista ima jako dobra rešenja za srpsku zajednicu. Ali vi niste tu ništa uradili, niste pregovarali obrazovanje, niste vaspitanje, niste crkvu, položaj. Znači, ima da se radi još naredni 10 godina. Ja mislim, to je bio glavni motiv briselske administracije, to traje što duže da bi oni tu bili neki namesnici. A za to su krivi Vučić i Kurti. Njima je to odgovaralo. E sad, kada je reč o ovom pismu, šta to znači za crvene linije Beograda koje su tada uspostavljene? To znači, ako ostavimo moral po strani, amoralno ocenjujući, to znači da je politički sada jedino na izborima, na narodu u Srbiji da odluči šta će da radi sa onima koji su pričali da imaju crvene linije, nema ih. Drugo, bilo je besmisleno to pismo koje je pročito. To je poslato direktoru direkcije, znači činovniku. Pa je ono bilo, prihvatamo sve osim to i to, na kraju to osim povučeno i danas nije jasno. Kad se nađu idući put, evo već sada ministarka spoljnih poslova Kosova kaže, mi ne znamo je li to na delimično povukla pismo ili potpuno. A sad će se nastavi ta priča umjesto da razgovaramo o onome što jesu efekti. Evo, imate sad primer, zatvorene su institucije, što je trebalo od 2013. da se radi, nema spora, te paralelne institucije. 2016. Beograd je zaboravio jug, ovamo je razvijao, imaju tamo neke kancelarice, ali ovdje je razvio jednu infrastrukturu sa 10.000 zaposlenih, tu ima, nisu i Srbi, a puta članovi porodice. I šta ste vi došli? Zatvorili ste zgrade, i onda Kurti sljedeći dan kaže, vlada, raspisujemo konkurs.
Ja sam da otvoreno kažem, ljudi, prijavite se na konkurs. Nemojte da prođete kao oni ljudi koji su radili u policiji, ospićite socijalni slučaj. Dar je tome opasnost, te njihove igre. Jer oni ostavljaju običan narod u poziciji socijalnih slučajeva, forsiraju napuštanje Kosova, to je ta politika. To sad vidimo da je ista politika kao što i Milošević vodio u Kninu. Sad samo treba neki alibi. Kako kažu tih egzodus i odlazak Srba sa sebe. Više nema kraja. Da, ovo je politika preseljavanja svih Srba, kako je govorio Ćosić, pod jednu šljivu, ali je naša šljiva. A kako ta kriza na Kosovu može da se razreši? Evo, 12 dana traje blokada institucija na severu. Juče smo videli upad specijalaca kosovske policije koji su odneli dokumentaciju iz Trezora Narodne banke Srbije u Leposaviću. Da li ima reakcije neke međunarodne zajednice? Srbija poziva na konkretne mere i na reakciju. Zašto bi bilo? Ta isti Lečak je u tom junu izgovorio nešto što je model ponašanja. Zašto ga ponovo imenuju? Pitanje da ga igde imenuju, izgleda mu sve jedno po jedno imenovanje. Ali to je lično pitanje, to nije stvar ličnosti. On je čovek rekao sledeće. Kurti, Vučić, ja ulazim u veliki napor. Mi se sve dogovorimo. E, a onda kad oni odu to da li, uvek se pojavi neko kome to ne valja. Taj neko je narod, nevladne organizacije, opozicije. Da li bi Lečak tako smeo da priča o Slovačkoj? Da li se tako razgovara u Evropskoj komisiji, na primjer, o stanju ljudskih manjinskih prava u Evropskoj uniji? Ne. Dakle, ovdje je primenjen jedan model prenošenja odgovornosti na koga? Pa na onoj ko ne može da pobegne. Znači, na obične ljude. Zbog toga sam ja ovo rekao. A ima posla na to što mene sad brine. Vi kad pogledate taj sporazum, ma oni nisu uradili 10%. Od 2013. novam, urađen u doba Ashton, vrlo ozbiljan posao, od 17. ništa, pogotovo od kada je došao Borelli Lajčak. Samo su zakomplikovali. Šta onda možda se očekuje od današnjih razgovora Lajčaka i Vučića? Ništa se ne očekuje, zato što da bi bilo ozbiljno, prvo ne može ovakve izjave se daju kako daje premijer, kao da je neka turistička organizacija, pa oni idu tamo da im saopšte šta se dešava, a navodno sve znaju. Najavljuje nešto što je vrlo problematično, trpeljivost, neki gandijevski otpor među Srbima, to mi baš ne liči, da smo mi Indusi, a s druge strane, kaže, demokratski mali odlučno, da li će to biti nove barikade, mi to ne znamo. Očigledno ni premijer ne zna. Dakle, ja ne verujem da će otići Kurti i Vučić, jer ta priča treba traje. Izbori su u februaru, Kurtiju treba do izbora. Ovdje ću sigurno martu izbor, jer ovo ne radi, ovaj sistem ne radi. Dakle, izborna priča. Ali, kad ću ja verovati da Beograd, sve je na Beogradu, ja živim u Srbiji. Onog časa kad promeni, znate kako kažu, promeni prvo igrače. Nema stare javne kuće sa starim plesačicama. Nove plesačice i promeni politiku. Politika je javno obaveštavanje. Verujte, kad bi oni građanima stvarno rekli šta znači prihvatanje postojanja Kosova, a ne priznanje, svi bi podržali. Mi smo mogli ovo da slavimo kao pobedu, a mi sad imamo jednu traumu, kao što je bio Jasenovac, kao što je bio. I mislim da će to ići dok god je ova vlast u Srbiji i dok god je Lajčak, znači to je negde do februara, marta, to će ići od sastanka do sastanka, od krize do krize. Ovo je uvod u nastavak narednog dijaloga, razgovora na najvišem nivou. Ako vidimo šta je bilo u junu, da je Kurti odbio da se sastane sa Vučićem, kako međunarodna... Dijalog ne postoji, znate. Zajednica reaguje na Kurtijeve poteze. Da li su te kao oštre reakcije zaista oštre na njegove jednostrane poteze? Kvin grupa se zadovoljava konflikt menadžmentu. Nema više dijaloga. Kurti stvaraju ono za što je trebalo da radi vlada Srbije. Vlada Srbije treba da pripremi te ljude i da ih prebaci u kosovske institucije, opštine, na primjer, da pripremi novac za evro. A nekako nema novca, pa oni zatvaraju pošte, ovo, ono. Znate, to je jedna i saradnja, tu postoji ozbiljna saradnja između, ako ne dogovorna, ono interesna, između Kurtija i Vučića. Što se Kurti pokazuje kao mnogo bolji igrač u tom fajtu, jer ne poštuje pravila. Što se tiče Kvin grupe... Zašto mu je dozvoljeno da ne poštuje pravila? Zato što im odgovara. Znate, bilo kao, oni će vam reći, bilo kakav dijalog je bolji nego napad na naše vojnike. I to je tačno.
Zato Vučić... A koliko je dijalog ako on ne učestvuje u dijalogu? Pa ne učestvuju zato što čekaju i oni svoje izbore u Nemačkoj, vi ne znate ko će biti na vlasti, to njih interesuje, njihove karijere, oni ne žive ovde i naravno ključna je Amerika. Amerika neće promeniti politiku, barem ne do februara i marta, ali Amerika pokušava sad da spasi ono što se može spasti, da ne dođe do oružanih sukoba. A to još nije slučajno. Ja ne znam šta Vučevićeve rečenice glase mogu i to, ali objektivno nema potencijala, ne bi bilo dobro. A šta ako dođe do promene vlasti u Americi, ako, na primjer, Trump dobije na izborima? Neće to promeniti. Šta to znači za politiku? Znate kako Amerika funkcioniše? Za Balkan sve što imaš da ispričaš, dogovoriš, ti dogovoriš do 1. februara, tom kvartala koji počinje februara, inauguracija je 9. u tom prvom kvartalu prvog mandata. Jer Balkan nije ključno pitanje, naravno ima urgentna koja se ne gase, Gaza, Ukrajina, ali mi smo jednostavno toliko pregovarali i rekli toliko i Amerikancima i svima, i Escobarovići, tako da oni nemaju šta više nas da slušaju. A imaju svoj interes koji je vrlo jednostavno. Drži da ne ide nikako na oružane sukobe i onda preko tog mehanizma diplomatije, ako hoćete i ocenjivanja političkoga, uvuci Srbiju u NATO. Verujte, bez toga nema mira na Balkanu. A ja opet kažem, zašto ne uđemo ko ljudi Srbiju u NATO, nego treba neko da nas privodi u jedno stanje gde neće odvajati ovolike pare za vojsku, gubiti narod koji odlazi, ali eto, tako je nacionalistička politika. Hvala puno na analizi za Euronews.